Ćao mačići, dobrodošli na moj YouTube kanal. Nismo dugo vlogovali zato što sam imala music biznis. Kao što ste videli, izašla je nova pesma. Prvo da vam se zahvalim za sve fantastične reakcije, za sve poruke koje ste poslali, za sve storije koje ste postavili i na Instagramu i na Facebooku, za ljubav koju mi dajete, jer nekako dužna sam vam da vam to kažem da muzika kojom se ja bavim nije baš uvek tako popularna i ja uvek idem nekim takozvanim težim putem, idem svojim putem, pa šta mi Bog da. Ovog puta sam uspela da vas taknem negde gde vam je ili vas boli ili vam je važno ili ste tu osetljivi. Pesma Magnet za samoću. Nadam se da vam se dopada i vidjet ćemo se sad u toku leta baš na mnogim destinacijama na Balkanu. To je prvo. Drugo, nisam dugo vlogovala zato što nisam želela da zatrpam kontent na svom YouTube kanalu. Bilo mi je važno da se pesma sluša, a evo sad je već došlo vreme i da popričam o nekim stvarima gorućim. Dobila sam puno pitanja vezanih za Pinkove zvezdice i za pobednika Pinkovih zvezdica. Htela bih da kažem da sam ja deo žirija i da je na moju veliku sreću nisam imala ništa sa tim ko će pobediti. O tome ste odlučivali samo vi, samo vaši glasovi. Ja naravno čestitam i pobedniku i drugoplasiranom i svima onima koji su bili u superfinalu, jer mislim da su svi zaslužili. Ne znam šta bih vam rekla. Vidim da ste ogorčeni na to što nije najbolji pevač pobedio, kako bih vam rekla što niste glasali. To je bila suština, jer mi zaista nismo odlučivali, videli ste već u poslednja četiri kruga, mi nismo odlučivali koje će prolaziti dalje. Prosto postoje neki drugi faktori koji su važni za pobedu. Faktor popularnosti među publikom koja gleda zvezdice i među publikom koja će dati svoj glas za pobedu. Tako da, zaista ne vidim u čemu je problem. Moji favoriti svakako nisu bili, moj favorit nije pobedio, imala sam recimo dva favorita i ne bih sada da sad tu nešto pravim nekome loš osjećaj što je pobedio. Sergej je pobedio vrlo zasluženo, pobedio je zato što je došao u superfinale i imao je glasače koji će glasati za njega. Prema tome, to je sasvim legitimno i sasvim u redu što se mene tiče. Moj favorit je bila Antonija, na prvom mestu. Mislim da Antonija je jedan gigovska, jedan fantastičan vokal, ima, ona je već gotov pevač, mislim, ali objektivno ona jeste, kako bih rekla, starija. Ona je već formiran pevač. Mislim da je publika me u stvari iznenadila što Darija Vračević, što nije glasala za Dariju Vračević, jer da li je Darija Vračević baš po ukusu publike, mala, vrcasta, sjajno peva, sjajno se ponaša na bini i vrlo me iznenadilo da nije ušla u prva dva. Međutim, i Bojana i Sergej su, kao i svih drugi superfinalisti, bili tu zasluženo. Eto, kao što vidite, Sergej je pobedio i mislim da je izuzetno nevaspitano da šaljete nama iz žirija poruke tipa kako ste mogli ovo da dozvolite. Izvinite, ali vi ste to dozvolili, kako bih vam rekla. Glasanje je bilo izuzetno važno za superfinale. Sergejevi glasači su se organizovali, Sergej imao mnogo glasača i to je to, kako bih vam rekla. Nema sad nazad. Ne znam zašto ste toliko ljuti i toliko ogorčeni. Vidim da nas na društvenim mrežama ozbiljna pljuvačina po tom detetu. Pustite ga, mislim, nije lepo to da radite detetu koje ima 16 godina. Stvarno nije lepo. Pobedio je, radujte se njegove pobedi. Ako nije pobedio vaš favorit, makar nemojte koristiti rečnik koji ne priliči, mislim, da vređate dete od 16 godina, maloletno. Bilo koga da vređate, ružno je. Ja razumem da smatrate da je bilo boljih pevača, tačno, Sergej nije najbolji pevač, ali je Sergej pobednik, .com. Tako da nema tu neke velike dileme. Izuzetno mi je bilo lepo u ovoj sezoni Zvezdica, moram to da kažem, zato što mi je bilo lepo sa mojim kolegama iz žirija, ludo smo se zabavljali, družili, pravili smo ludo zezanje i na sceni u toku trajanja takmičenja. Klinci su bili fantastični. Ono što je bilo iznenađujuće je
I to ste mi slali poruke. Kako je moguće kao neka deca koja su ranije pevala i bila najbolja, sada su toliko pala i toliko su bez veze? Pa mislim, to je to. Deca se menjaju, glasići im se menjaju, menja se njihov karakter, desi im se pubertet, desi im se pojačan stid, a kad su mali nemaju nikakvog stida. Tako da mislim da je to razlog što je recimo u ovom takmičenju su već u prvih 3, 4, 5 krugova poispadala neka deca koja su bila fantastična u svojim prvim sezonama u kojima su se takmičila. Ali, kažem, to se dešava. Opet, bilo je dece koja nisu bila tako dobro u svojim prvim sezonama, a sad su odjedanput procvetali, odjedanput su stekli neku fantastičnu sigurnost u sebe. Bilo je turbulentno, bilo je vrlo emotivno, bilo je vrlo interesantno, bilo je toliko fantastičnih i spektakularnih nastupa i bilo je naravno i failova. Bilo je svašta po društvenim mrežama, nekako interesantna je bila ova sezona, ali mislim da je takva i trebala biti, jer ipak su to klinci koji su se nalazili svi u finalima prethodne 4 sezone. Tako da eto, od srca im svima čestitam, svima koji su učestvovali ove godine u takmičenju. Svi ste bili divni, nekako prosto samo niste bili svi podjednako dobri, to je i prirodno i normalno. Ove, nismo svi podjednako, ni ja nisam uvek podjednako dobra u svemu što radim. Da, to što me vidite sada ovako našminkanu kao ludaka, jedna polovina ovako, ja druga, nije greška. Naime, malo pre smo snimali make-up tutorial koji će izaći. Sad ne znam, hoćemo ovo prvo da izbacimo, ovo ćemo prvo vlog, ćemo da izbacimo ovaj, pa ćemo onda izbaciti ovaj make-up tutorial. I to vam je to. Vidimo se u narednoj sezoni Zvezdica. Moram još da pričam. Pa šta? Pa ne voj, voži kogu pa ne. Sve. Pa šta radim još? 7 minuta. Pa šta više da kažem, nema tu mnogo što da se... Pa možda kako se svađala sa žirijem, ajde sad. Ja se evo, svađala. Evo, isključili smo kameru, ajde sad. Jeli, kako je veštica Valentin? Strašno. Ne, najgora veštica sam ja. Nismo se bre svađali. Šalim. U stvari, jesmo se svađali u jednom ili dva puta oko toga ko bi trebao da ispadne, zato što smo uvijek imali dilemu da li ostaviti dete koje samo dobro peva ili dete koje dobro peva, onako solidno peva, ali ima i još neke faktore koji utiču na to kako treba da izgledaš na sceni. Nemam pojma, mislim da mi nismo pogrešili puno u tome ko je ostao do kraja sezone, šta znam. Aj sad pingateri. Kako? Pikanterija. Ma nema pikanterija, bre, to je... Su svojitelji maltretirali? Nas nisu, ali produkciju su satrali. O, priče. Bez imena, ali... Bilo je raznih situacija napetih. Mislim da je produkcija dosta se namučila, jer je bilo roditelja vrlo zahtevnih u smislu, hoću sad da ne znam šta da se desi na sceni. Ali na kraju krajeva sve ima to neku svoju priču, neku svoju lepotu. Ja tvrdim da neće većina njih da se bavi muzikom profesionalno, jer je prosto to prirodno nemoguće. Toliki ljudi su se takmičili u velikim onim takmičenjima svetskim talenata, pa ne znam da li ima jedan ili dva pobednika učesnika u tim talent show programima da se profesionalno bave muzikom u smislu da su popularni, da do toga zarađuju ozbiljne novce i tako dalje. Ali svakako im svima želim da budu, da vole muziku, jer je muzika način izražavanja. To smo pokušali i našoj čerci ili čerki. Skaži. I jedna druga. Jedna pravila, jedna i čerki i čerci. Naši čerki smo pokušali da objasnimo da će joj stil muzike koju sluša u mnogome odrediti okolinu, u mnogome će odrediti sa kakvim će se ljudima družiti, kakvi će dečaci hteti sa njom da, da se druže i da budu u nekom, jel, nadamo se za jedno 25 godina u ljubavnoj vezi. Muzika će odrediti svašta. Ja nekako mislim da muzika koju slušate zaista govori mnogo o vama. Ali koju stvarno slušate. Kako? Ali koju stvarno slušate, ne ono što kažete. Da, koju stvarno slušate. Koju, mislim, ja sam lik koji, a šta znam, ja svakog dana idem na trening i stavim slušalice dok sam u kardiju. Nekad sam 50 minuta na kardiju treningu, a nekad sam prvih 10, pa onda imam kružni trening. Uvijek slušam Rammstein, Metallica, Guns N' Roses, Evanescence,
Queen. Desilo mi se, znaš da mi se desilo da sam bila na traci i da sam gledala ovaj Freddie Mercury, a onaj nastup po 70.000. put sa ovaj Live Aid, jel se tako zvala? Live Aid. Live Aid. Ovaj, i da sam se zaplakala. Ja sam se... Ovaj, tako da, zaista evo svima vama koji rastete i koji gledate sad ovaj vlog, kao mislite su se išli, evo matara tu Kenja, ono šta, ono. Verujte mi da će vam muzika koju zaista slušate i koju volite u mnogome odrediti životni put. Recimo, moj suprug i ja kad smo se upoznali, nas je između ostalog spojio ukus prema istoj muzici. On je bio šokiran kad sam ja pustila svoju neku playlistu gde su bili Alice in Chains, Pearl Jam, Metallica, šta je još bilo? Ovaj Faith No More, Foo Fighters i, yes. I on je bio u fazonu, zakuni se da ti slušao muziku, kakav si ti žel? Mislim da se i po tome ljudi prepoznaju, ovaj, tako da slušajte nešto što vam budi lepe emocije. Ja potpuno razumem ove trendi muzike koje vas teraju da onako bezglavo samo džuskate, to je naravno sasvim u redu, ali nešto što vas oplemenjuje, što slušate u nekim trenucima kada je bitno, slušajte nešto što je, ne znam, oplemenjujuće. Mislim, mi smo počeli da slušamo klasičnu muziku kao ludaci. Slušaj ono što te ježi. Da, slušaj ono što te prožima, što budi neku pozitivnu. Ja ne mogu, mislim, ne mogu da zamislim da neko može zaista da nešto pozitivno u sebi oseti uz neke banalnosti koje čujemo svakodnevno sa TV-a. Bavite se muzikom, volite emociju koju vam muzika proizvodi i to je suština zapravo zvezdica. Nadam se da ste imali lepo iskustvo. Trudila sam se da budem objektivna prema svima, da se ludo zabavim. Svi ste bili predivni, prekrasni. Želim puno sreće. A novim naraštajima i klincima koji će tek doći u neke nove zvezdice, ako ja uopšte budem bila tamo, mogu samo da kažem da se prijavite ako budete u tome uživali vi, budite objektivni prema svom talentu, ne dozvolite da vas zavede ogromna ambicija, a mali talenat. Neka vam roditelji u tome pomognu. I to je to. Sve vas ljubim i volim do sledećeg vloga za par nedelja. Snimili smo i kuvanje, snimili smo i make-up, snimili smo još jednu temu. I preljub. Kako? Ko će to da montira, ljudi, bre? Ko će to sve da montira? Evo, ti ćeš da montiraš. Da, snimili smo i rutinu skidanja make-upa pred spavanje. Tako da, eto, sve što vas je zanimalo i što ste tražili, smo snimili. Još jednom da napomenem, nisam ja nikakva youtuberka, ja sam samo žena koja mnogo priča i nema gde to da kaže, osim ovde ko želi da sluša. Sve vas ljubim i volim i vidimo se u sledećem vlogu. Aj, ćao. Dođi, Mrki.